jel bila ljubav u Dubokoj ilegali? Nije. Bila je ljubav upućena ka moru, talasima, suncu i tako. Jesi se odmorila, jesi napunila baterije? Jesam, zaista, jesam. Da, nisam očekivala medije, moram da priznam, ali drago mi je da nas vidim, uvek. Čekaj, šta je bio razlog da odeš stalno? Kažeš, idem i neće me biti. Da je 13 godina mukotrpnog rada, bez skoro dana odmora, eto, to je. To je onako bio razlog i zaista sam otišla sama. Zato što najbolje tako mogu nekako da porazgovaram sama sa sobom, da čujem svoje misli i da uživam. Jer da sam krenula sa bilo kim, toliko imam pametne, zanimljive, duhovite prijatelje da bih morala da pričam. I tada konstantno ovako, malo sam se iskolirala i baš mi je prijalo. A kako to izgleda biti sam na odmoru? Naspavaš se, jedeš šta ti se jede, nije te sramota, možda viš u tanjer koliko god želiš. Ni od konove bra, niti od bilo koga. Upoznala sam i ove i neke naše ljude koji su isto boravili tamo i letovali. A najsmešniji moment je bio kada ujutru donesu kafu ili čaj, šta budete želeli da popijete ovaj tog jutra, i svakog jutra isto pitanje, jedna šoljica ili dve? Ja kažem, jedna. Sigurno jedna, kažem, jedna. Ne dolazi niko, ne. Znači jedna. To je onako tužno, odu jadna, verovatno raskinuta neka veridba, mučena, eto, uplatili Maldive, pa ono, sama ostala. Ili se sve kad sumiraš utiske posle koncerta? Pričali smo pre koncerta, koliki je to trošak, minus, koliki je minus? Ili koliki je plus? Nema plusa, ali plus je u srcu. I to je najbitnije. Džaba vam ovako plus ako u srcu vam nije milo. Tako da zaradit ću vam palicu. Jesi sumirala uopšte utiske? Tako nisam. Popojala sam ja i rokovnik, ja i pozemljivala papire A4 formata, pa štrebujem. Moram da te pitam, je li to nova frizura? Ja samo sam skinula na dogradnju. Da, tako da ovo je moja. Sad se totalno oporavljaš. Da, apsolutno, da.